Nastavljamo prelistavanje. Sa nama je još jedan Aleksandar iz Srpskog informera. To sam htjela da kažem. Ti treba vama u naslovu Srpski informer. Odmah je jasno da je srpski. Ne, ali prvi Srpski informer. Prvi srpski pravoslavni informer. To bi možda... Da. Još jednu stvar kad bi mogli da izvedemo ćirilicu i... I čirilicom font i završili ste sve. Ali evo, informer je na latinici, ali se čita kao da je na ćirilici. Pa tako, pa viša sila je neka u pitanju što to ne može da se izvede. Inače, verujte mi, štamparija nema slova. Mi bi od sutra. Ne, to je neka štamparija humanitarna iz Evropske unije i tamo su zabranjena ova slova. Podmećna. Da, to samo u politikama. Samo u politikama može da bude čirilica. Samo je ovo ništa, ovi drugi nemaju. Crnomarkoviću, dakle, vama ideja da je Dinkić ojadio državu. Da je Dinkić odio državu. Da, i Đelić. I Đelić, dva tako poštena čovjeka. Mi ne bismo nikad to ni pomislili, ovom da kažem, ali to je to gospodin Jelašić negdje izjavio u svom... On je intervjuja, mislim, za NIN davo i rekao je da je totalno nerazonski. Dobro, tu je novinar dobro i odigrao u tom intervju, zato što on je rekao da je totalno nerazonski usred ono krize, najgore posle Drugog svjetskog rata. 2008. se podižu za 10% penzije. Da. I kaže, ja sam došao i pitao Dinkića i Đelića, ljudi, šta radimo mi ovo sad? Gotovo, otiće nam javni dug, dođavola. I oni su rekli, neka pusti, to je neki politički dogovor. I onda jednostavno, totalno nerezonski su se tada pustile pare u potrošnju. Čak on kaže, da li Dinkić, da li Đelić, da mu je neko od njih dvojice rekao, ova kriza je šansa za Srbiju. Evo vidimo sad koliko je bila šansa. Da je razvojna šansa. On je imao taj izraz, takozvanak razvojna šansa. Jer evo, mi smo ceo život u krizi i jedino će Srbija u krizi da se sna... Da naći šansa. Da, dok ove ostale zemlje nisu navikle na krizu i oni će da puknu. Dinkić stvarno čovjek gde god da se pojavi, zaista ima izvanredne rezultate. Evo, videli ste, mislim, posle onoga što je radio na funkcijama što tiče u Republici Srbiji, posle čovjek otišao u Sberbanku, evo sad vidimo Sberbanka, broje najbolje dane, ne znaju šta će, mislim da će da se obese kako da najure od Hrvatske one pare. Kako onda tumačiš to što Ceca hoće da uzme njegovu pesmu, je valjda to kraj Ceci? Pa ne znam, zaista. Ne, jel? A ova prodaja kompjutera, ovaj novi biznis... Postoje jedan trač po gradu gde on napisao Aleksandar Prijović, onu pesmu Lagao si providno ko pasma, da je to samo šala. Aha, dobro, ako je šala. S druge strane, tvrdite da postoji rat između Đilasa i Jankovića, a sastala se opozicija, imaju 30 zajedničkih ciljeva. Meni to nije šta, 30 zajedničkih ciljeva. Ja znam da njih spaja jedna stvar, ali da sa tako slabim temeljem ti sagradiš 30 zajedničkih ciljeva, kako onda mogu da ratuju? Meni čudi samo jedna stvar. Mi u Srbiji imamo... apsolutno, ono što je sigurno, nemamo ozbiljnu opoziciju. Imamo zaista dva ozbiljna reality programa. I čudi me da u dva ozbiljna reality programa koje imamo, niko se nije setio da pozove, na primjer, ili Janković ili Đilasa, jer ovo što oni rade poslednjih godinu dana i možda i duže i u najmanju ruku smešno. Evo sada šta se dešava. Đilas se dogovorio sa Boškom Obradovićem. To vam je negde baš onako jedna idealistička koalicija, da je neko ko teži, da je i tu je i demokratska stranka u toj priči dogovora, znači neko ko teži evropskim vrednostima, Evropskoj uniji, sa nekim ko je totalno protiv. To bi vam bilo kao da vidite na izborima Srpska radikalna stranka i LDP. I idu Šešelji, Čeda, normalno i sve to. I onda je Janković na sve to rekao. Navikli smo mi na to, ja ne znam što čini, tako se šokiraš. I onda kažeš, pa dobro, možda je ovaj Janković normalan čovjek rekao, ja u to neću, a onda on da izjavu. I onda on kaže u toj izjavi samo, znate kako, ja sad neću u koaliciju, ali posle ako bude trebao da se ruši režim, nije mi problem da budem s bilo kim u koaliciji. Aleksandre, kažu, Jeremić se pohvalio diplomom starom 20 godina, po meni to jeste za pohvalu, jer diploma stara 2 godine se sad stavlja pod veliki znak pitanja, ili 12 godina, ajde 2 godine. I sad da kaže, pohvalio se diplomom od pre 20 godina, šta je loše u toj izjavi? I to, pritom, diploma sa Cambridge-a. To nije bilo kakva diploma. A i da nije sa Cambridge-a, onda se tretira da je to diploma sa našeg državnog fakulteta, pa i to ima težine. Dobro, sad što se tiče opozicije, oni se svi negde kreću ispod cenzusa, niko sam ne može da probije tu barijeru i tako, onaj šojićevski cenzus, takozvani, i san o tome da se uđe u parlament. Tako da, s jedne strane, ukoliko bi izlazili samostalno, dakle, oni nemaju nikakve šanse, a s obzirom na činjenicu da Vučić inače voli izbore, a kako je sad upravo raspisan, dakle, tender za strateškog partnera za kupovinu, dakle, rudarsko-topioničarskog basena. Bor je najznačajnije, verovatno jedna od najznačajnijih kompanija u Srbiji, kako mi se već priviđa, ne mogu da tvrdim, ali s obzirom na one reakcije u štampi da će verovatno da on padne u ruke Kinezima. Da, ima još kompanija. Ima još, u pitanju su još i Rusi, Turci, dve kineske kompanije, čini mi se neki kanadski, ne znam, konzorcijum. Tako je, ali čini mi, da, i setimo se samo da su pred jedno od prošlih izbora Kinezi kupili Železaru pred izbore, tako da se meni čini da opozicija, moguće da opozicija namirisala da ovako samostalno ne može ništa da uradi i onda su se predstavnici različitih ideologija i stavova tu okupili, pokušavajući nekako da budu bilo kakav ravnopravan partner Vučiću kada su išli separatno. Pa do sada kada su išli samostalno, čim čujete da idu u dve ili nekoliko kolona, nemaju šanse. Ne, oni obigravaju ambasade i govore da će biti oko Kosova kooperativnije od Vučića, a s druge strane javno govore da niko od njih ne bi dao Kosovo i da je Vučić izdajnik. I da će da eventualno prizna nezavisnost i tako dalje. Tako da je to jedna tipičan pokušaj da probaju nekako da pariraju za sada pre svega naprednjacima koji vuku, koliko vidim prema istraživanjima, su i dalje stoje negde na 55%. Tako da taj njihov zlatiborski sastanak da je zapravo pokušaj da koliko toliko probaju da plivaju, znači, iznad cenzusa i da onda vide šta se može uraditi. Mislim da je njihova osnovna strategija da čekaju šta će biti sa pravno obavezujućim, sa sadržajem pravno obavezujućeg sporazuma. Da to 1%, 2%, da se sve to sabira i da je to njihovo vlasništvo i kad oni to sve saberu... Možda se prijave kao manjine neke. Nacionalna. Ne. To im je sigurica. Imaju 19%, Đilas i Janković zajedno, 19, jel? 18,9. Nije to malo? Ne, ovo istraživanje pokazuje da Đilas ima 5,2, a da su svi ispod cenzusa. Ostali su ispod. Janković je bio na 2, ali oni to, je li to ta matematika? Oni to kad se beru... Da li neko zna Dešapić? Evo, recimo, on je na izborima imao 9%. I sad, apsolutno... Nema čoveka. Nestao čovjek, osim što mu je deo rodbine uhapšen. Pa mislim da svi oni moraju da zaista prođu, što se kaže, dugačku školu da bi parirali trenutno Vučiću. To je prosto jednostavna realnost. Pa u ostalom i on je bio dugo u opoziciji, tako da... Bio ministar, pa u opoziciji, pa progonjen, pa se vratio, pa... Tako je. Sjetimo samo koliko je on bio oštar u parlamentu, osnivao je različite parlamentarne grupe. Evo recimo da je ta partija krenula od ekstremnog nacionalizma, da je bila posle 2000 partija žrtava tranzicije, bila je socijalna partija. A onda je evoluirala u proevropsku partiju, tako i... Znači njihovo, znači što se kaže... Morat će oni da promeni kodno. Oni su molili da gule krompir i da se ozbiljno bore da dođu na vlast 12 godina, recimo. Tako da, što se tiče svih ovih stranaka, čini mi se da njima zaista su potrebne godine da bi eventualno uspeli da nekako pariraju Aleksandru Vučiću. I oni naravno sada pokušavaju da se skupe, što kaže kolega, sa krajnje desnice do totalno proevropskih stranaka i imamo taj širok spektar. A kao da ova tema i ne interesuje građane. Više ih interesuje šta je novo u slučaju Marjanović, da li Marjanovići primaju prijatelje. Evo, nekoliko ljudi koji su ih poznavali su pokušali ovih dana da uđu kod njih. Ranije su bili dobro došli, svi su vraćeni s vrata. Zoran Marjanović i njegova porodica zaključali se u kuću, ne izlaze iz nje, niti ikoga puštaju unutra. Pevar Lepi Miće im je došao u goste, ali on je poljubio vrata. A s druge strane, neke novine pišu da oni uopšte nisu tu, da su već otišli na more, kao što su i najavljivali. Pa dobro. Da li informer zna da li su Marjanovići na moru ili su zabarikadirani u kući? Pa evo, vidite svi, možemo i da pokažemo. Kolega je bio na terenu i objavljena je slika od juče, sad teško to može da se vidi. Je ovo Zora? Ne, Lepi Mića. Ne, ovo je Vladimir koji otvara vrata, tako da de facto, barem ono što sigurno znamo, on je čovjek otišao na more. Obično deda ostane kući da čuva kuću i da hrani psa, ali nije to čudno što je Vladimir tu. Dobro, ja sumnjam da su oni odmah se opredelili za to da odu na more. Mislim da Marjanović imaju... Advokati Marjanovića su... Već je najavljivao da ide na more. Pa dobro, to je malo bila onako, negdje se kaže, šala njegovih advokata da pokažu svoju samouverenost. I oni su uspjeli u svemu tome. Sve što su se šalili ostvarili. Za razliku od tabloida koji su ga uhapsili i koji su mu pisali optužnicu, ta optužnica je pala. Ne, i tabloidi su... Ko je pisao optužnicu? Tužilaštvo ili tabloidi? Pa ko piše tužilaštvo? Valjda tabloidi. Oni vode državnu politiku što ne bi hapsili i pisali optužnicu. Ne znam, Mariću, ja jedino što znam, ja ko je pisao optužnicu ne znam, mislim da je tužilaštvo. Ono što znam je da si ga ti uhapsio, odnosno najavio hapšenje, tako da je to jedina proverena informacija koju za sada imamo. A ko je sad optužnicu pisao? Pa valjda su je pisali... Pošto sam ga uhapsio, tako sam ga i pustio. I vidiš, Mariću, vedriš i oblačiš. Optužuju te ljude da se bave različitim vražbinama, da proriču sudbinu, a ispostavljaju se ti si zapravo ti prorekao sudbinu. Pa ja samo dobro informišam, ništa više, nema tu ništa lično. Da. Ali da se vratimo i na ove poslednje odjeke svjetskog prvenstva. Najstrožija tajna u Hrvatskoj. Lukin ujak se doče protiv Gotovine. Jovu i Dopuđu iz Kruševa, majora Srpske vojske iz Krajine i rođaka Luke Modrića sa majčne strane, Hrvati teretili za ratne zločine. Ovaj Srbin je bio svedok u Hagu na suđenju protiv ustaše Ante Gotovine i optužio ga da je ubijao Srbe. Hrvatski mediji zataškali ceo slučaj da se ne bi saznalo Modrićevo srpsko poreklo. Otkriveno je da je i dedina kuća zapaljena, da su je Hrvati zapalili. I Luka Modrić, da bi dobio hrvatski atest, on je stao pored Tompsona, pevao sve kao i Tompson. I gde god zagrebeš kod nekog Hrvata, ti vidiš Srbina. Čemu se radi? Pa, mislim, radi se o tome jednostavno, to je opšte poznato. Davno pisao Simo Matavulj, Pilipendu, gde se tačno vidi šta se to tamo u doba velike gladi i oskudacije dešavalo. Jednostavno, ljudi koji su bili pravoslavne veroispovesti, koji su zaista na tim prostorima živeli i bili Srbi, su jednostavno, bukvalno, za šaku pšenice prelazili u drugu veru upravo zbog gladi i svega toga. Ono što je čudno kod Modrića, mislim to nije čudno, to postoji dugo u medicini, zove se Stoholmski sindrom. Kada pogledate njega sa Gotovinom na bini, kako ga posebno moli za još jednu pesmu, naručuje pesme, a ako znamo da je porodica Dopuć... Da, Tompsona, to sam rekao. Gotovina je samo čestito. Da, rekao sam Gotovine. Pored Tompsona je naručuje pesme, da. Ako znamo da je, jednostavno lapsus sam napravio, da je Dopuć, odnosno porodica njegove majke, apsolutno tokom Drugog svjetskog rata preživjela, samo reći, strašne gubitke, malo mi onako glupo zvuči, ja kažem, a zaista su ubijani nemilosrdno po logorima i Jasenovcu i Staroj Gradiški. Zamolim nije zato tada seme i onda sličan problem je bio i 90. godina, oni su morali da pobegnu u Zadar. E sad, Zadar je negde prestonica tada bio tog ustaštva, možda je tu negde se asimilovao Luka i tako postao tu odrastao, tako postao sada neki veliki Hrvat, ali jednostavno i taj slučaj da je njegov ujak svedočio protiv Gotovine i ne samo da je svedočio, njegov ujak je bio major vojske Republike Srpske Krajine i tu je ono što ja ne zameram toliko Luki Modriću, jer zamislite vi dete koje je izbeglo u Zadar, a ujak mu je i to u godinama, u ratnim godinama, a zna se da mu je ujak major Vojske Republike Srpske Krajine. to dete jednostavno je apsolutno nije imalo drugi izbor nego da bude možda i veći Hrvat od Hrvata. Jer je on bio uvek neko u koga se upiralo prstom. Pa od onoga potučenja gori od Turčina. Pa tu je ono do lakata, do ramena iz kosovskog boja, ako je... Ja inače ne volim to prebrojavanje, recimo, krvnih zrnaca, koliko ima u sebi, što se kaže, promila srpske ili hrvatske krvi. Činjenica je da su, ovome što je govorio kolega, dosta Hrvata zaista ima srpsko poreklo i sada ja, naravno, kako zameriti Luki Modriću, on ukoliko želi da... Ne treba zaboraviti na njegov slučaj svedočenja protiv Mamića u oči samog svjetskog prvenstva. Kada je on sada, inače, predstoji sudski postupak za lažno svedočenje. Tako je, Mamić je mudro napustio Hrvatsku i pobegao u Međugorje. Ali evo, recimo, mi smo ovdje prvi, jedini, postavili pitanje ko je stvorio ovu reprezentaciju. Pa naravno Mamić, koji je stvorio Dinamo, stvorio uspešne... 6 igrača koji su počeli u finalu, znači u startnoj postavi, su Mamićevi igrači. Tako da ovo donekle jeste i donekle i Mamićevi. Pobjeda Mamića koji je u bekstvu, u Širokom Brijegu... Za razliku od naših menadžera, ja to moram da kažem, za razliku od naših menadžera, ajde sad da ih ne imenujem, nemam ni vremena, ni snage. Ne, mi smo ovdje postavili pitanje ko je selektor srpske reprezentacije. Dao Ramadani, dao Ramuš Haradinaj. Tu još čak ne znamo ni Vladike ko bira ovdje i to Haradinaj. Ono gde je razlika u Hrvatskoj je što Mamić, uprkos tome što im je napravio negde preko pola reprezentacije, nije mogao čak u Hrvatskom savezu ni da popije kafu, a u našem fudbalskom savezu često piju kafe neki menadžeri. I to jeste jedan veliki problem što Mamić je u sve ono što je uradio, neka je on i nešto zgrešio, proneverio pare, neka odgovara za to. On je od Dinama napravio najbolji tim na Balkanu, tim koji igra Evropu, tim koji pravi transfere, prodaje igrača po 20 miliona evra. Znate šta je sa Zvezdu i Partizan 20 miliona evra? Cijela reprezentacija prvak sveta, naša mlada, ide kao jedan igrač Dinama. Zvezdi i Partizanu neko milion kad boli milioni zapene. Da, inače bilo je zanimljivo, ja sam putovao sa Džajićem i Dušanom Savićem. Išli smo u Zagreb upravo nekoliko dana pre nego što je Mamić pobegao kod Gospe, tražeći tamo utočište. Interesantno je, recimo, da je, eto, kada govorimo o tom zaista iracionalnom nacionalizmu koji ga potpuno ne možemo da definišemo, dakle, Mamić je tamo već želeo da nas sačeka. Međutim, sazvao je hitnu konferenciju za štampu i naslučivao da će dobiti preko 5 godina zatvora, što automatski, 5 godina, što automatski znači da ne može da se brani sa slobode, tako je. I onda je mobilnim telefonom, dakle, zvao Dragana Džajića, Dušana Savića i Mitropolita Zagrebačko-Ljubljanskog Porfirija. Dakle, Srbi su, čak je i Porfirije rekao da se moli za njegovu i slobodu i zdravlje, što mu Mamiću dođe jednako sada. Zvao Džajića za savjet i Cvetkovića. Kako ste ti cvela ono ispeglovili? I onda smo došli do te zaista potpuno apsurdne situacije da sa jedne strane imamo Tompsona koji propagira ustaštvo, a sa druge strane, dakle, imamo srpske legende koji brane Zdravka Mamića koji je stvorio zapravo ovakvo nesumnjivo moćan i jak tim. I ajde, vi se snađite sada u tim balcima. Ali za razliku od njih koji osvoje srebro i onda idu, ne znam, i onda idu stihovi Bando, Četnici, srpski dobrovojci, stiće vas naša ruka i u Srbiji. Za razliku od njih, ja moram da kažem, Zdravko Mamić, odnosno njegov prvi saradnik u to vreme, ja sam pre neki koliko, 4-5 godina radio kao sportski novinar. I imao sam određenih, kontaktirao sam za izjavu i sve to. Od, apsolutno, kako da kažem, pod parola Zdravka Mamića, u ime Zdravka Mamića, svaki Božić, svaki Uskrs, brate, pravoslavni, sve to, apsolutno. Znači, što se toga tiče, o Mamiću ne mogu jednostavno... To je neki... Pa to je lepo, ali to radi kompjuter. Ne, pa dobro, ja znam, ali taj kompjuter, verujte mi, ja sam sarađivao... To ti isto se nije u Bugarsku i u Grčku. Ali ja sam sarađivao sa mnogima u Hrvatskoj. Pa nemaju taj kompjuter, a? Zanima me kako taj kompjuter samo ima Mamić, njegov potparola, drugi nemaju. Kako se svima pokvario tamo taj kompjuter? Da li će? Recite, koleginica. intervju, jedan ekskluzivan, i sad kaže, prvo, kaže, ne delim ljude na Srbe i Hrvate, i onda maltene isto ili u istoj rečenici kaže, navijao sam za finale Srbija-Hrvatska. Pa kako onda tukna luk ako ih ne deliš? Pa ja vam upravo kažem, vi ne možete tu... Vi uopšte racionalno, ako zdravorazumski posmatramo šta se sve to događa... To nije tema za zdrav razum. Ne možemo mi to logično da posmatramo. Evo, pogledajte, imamo Hrvatsku, recimo, Roberta Prosinečkog, koji u studiju Hrvatske televizije apsolutno... Se svađa tamo, rve se s njima za penal. Svađa se sa njihovim sudijom i voditeljima oko onog penala nad Mitrovićem. Onda dođe neka srpska pevačica, on peva himnu Crvene zvezde u sred Zagreba i svetskog prvenstva. Ukratko, Robija Prosinečkog, on je toliko veliki da ga baš briga za te nacionalizme. Evo imamo i čuvenog slikara, osnivača Medijale, Miru Gaurtića, koji je pobegao u ovim nesretnim ratnim zbivanjima iz Beograda u Zagreb, da bi na zagrebačkoj televiziji, na HRT-u, jednog dana mu je dunuo i rekao: bolje biti jedan dan u Beogradu nego ceo život u Zagrebu. Ovo nismo mogli. Oni samo što nije strelja. Jeste ga kontaktirali? Je živ sad, jer zdrav? Ne, ali živi u Utrehtu. Može on da priča. A inače, bit će zanimljiva scena. Počeli smo sa Kolindom. Interesantno je da, dakle, kada sam bio sa Džajićem i Savićem, dakle, u Zagrebu, i kada je Milan Bandić, gradonačelnik Zagreba, saznao da su njih dvojice u gradu, on je odložio potpuno, dakle, sve obaveze i proveo sve vreme. Dakle, sa njima dvojicom, i ja sam ga tada pitao: pa dobro, gospodine Bandiću, da li vi zapravo ste svesni, bio je to i Mitropolit Porfirije, da li ste vi zapravo svesni da možda i rizikujete političku karijeru zbog ovoga, jer se javno, dakle, slikate sa njima. Čak smo bili u jednom hrvatskom restoranu, recimo, jednog od najpoznatijih kod Samobora, gde i Politika je objavila tu fotografiju gde poziraju zajedno Dule, Džaja, Milan Bandić, Mitropolit Porfirije i vlasnik tog restorana, koji je ogrnuo oko sebe zvezdin šal. To je, dakle, bilo u vreme te čitave, obsesivne jurnjeve za Bandić. A evo, danas počinje drinska regata. I interesantno je da će Bandić možda da se kandiduje za predsjednika Hrvatske. Da, ali bit će na drinskoj regati. Najavio je svoj dolazak i očekuju ga. Nema nijednog srpskog političara, ali se pojaviti... Što da ne dođe? Zabra, nismo slobodna zemlja. Ono što je bitno je, mimo svega, nema veze i šta piše Informer kao Informer, mi imamo taj jedan nacionalistički pristup, ali ono što je zaista bitno, da ostanemo toliko, ne kažem ja, naravno da je apsolutno suludo navijati po meni za Hrvatsku ili bilo šta slično, ali ono što je donekle... Čak i ako si Hrvat. Pa moja koleginica je jako dobro rekla. Mene oduševila moja koleginica, koja je jedna jako čutljiva žena. Skoro retko kad nešto čuješ od nje, jedna ličanka koja je u ozbiljnim godinama i sve, i pre neki dan samo je pukne, pošto je bila svađa po redakciji, i kaže: ljudi, navijenje za Hrvatsku je protivprirodni blud. Apsolutno me oduševila time što je rekla, ali opet, uprkos svemu tome, meni je drago da nismo isti. Mi nikada nećemo biti isti, ne možemo biti isti. Zašto onda bludničite protivprirodno sa Kolindom? Vi ne puštate, koliko dana je prošlo, vi ste opet stavili ljubila sam ga jer sam ga baš želela. Ta mokra majica. Naslov je... Svaki dan je Kolinda glavna junakinja. Ali ja moram da kažem, Kolinda je sama nekako doprinela tome da bude, kao prvo, mi iz Informera smo slabi na Kolindu, imali smo tu jednu jedinu grešku. To prirodno ili protivprirodno? Ne, od kada, pa to je nekako, ne znam. Ne, vi ste se izvinili, Kolinda je to objavili lažni porno film. Ne, da je ona film, tako da... Na kome je ona sa nekim obaveštajcem vojske Srbije. Ali ono što se tiče pehara, Kolinda je zaista apsolutno sve tamo. Ja se sećam jadnog Mbapea, koji je ovako bio u čudu, ona ljubi redo, levo, desno. Ja sam očekio će ljubiti hrvatski, a ona je ljubila i sve. Pa magazin peva, ljube se dobri, loši, zvi, svi se ljube, ali ne treba njoj zameriti na tome. Jednostavno, okej je grliti se, ljubiti se, to je nešto najpozitivnije od svega što Hrvati rade. Evo, novinar Informera, da ga poljubi Kolinda, da li bi bio otpušten iz lista. Ja mislim da ne bi i nikakav ne bi bio problem da me poljubi Kolinda, ne bi se bunio. Pa rekao je novinar, ja sam odmah stavio sebe tu neku prvi. Ako bude ljubila nekog Informera, ljubit će Vučka. Ne, možemo, nikakav nije problem da poljubi Vučka, ni da poljubi mene, bilo koga druga, ali samo da se izljubimo 3 puta. Tako da, ako se 3 puta... Toma Nikolić je to pokušao, pa je se ona izmakao. Čekaj, on je nju 3 puta ipak poljubi. 3. put na silu, ne može što nije. Nije džentlmenski. Mora sljedeći put kod notara po novom zakonu za taj 3. A mi smo samo mi. Da li ste pratili medije šta su pravili, kakve su sve sa ovim njenim ljubljenjem pehara i strani mediji pravili, ne znam, sa Joakimom Levom i sve to. Pa da, ali oni o peharu, vi tu dres kod majca. Dobro, vi ste pisali da je ona alkoholisana. Ona je bila na alkotestu. Ali ona je žena odložila sutradan. Ona je žena ponašala se vrlo radosno i onda je odjednom odložila dodelu ordenja do daljnjeg i sve to, tako da mi negde smo iz naših izvora... I izjavila da je brat sa Albancima poružio. Mi smo iz naših izvora čuli da jednostavno je to tako. Da, vaši izvori su nešto posebno. Ali hoću da kažem, što se tiče ovog pehara, ajde da samo malo... Osim njenog DNK materijala, šta još ima pehar? Ne, što se tiče ovog pehara, aj malo da pobegnemo, da ne bude da smo opterećeni Hrvatima, da samo o njima pričamo. Za taj pehar, to ljubljenje tog pehara, pogotovo onog Lige šampiona, stalno postoje neke priče. Znate priču čuvenu za Jugovića svojevremeno? Kada je sa Juventusom osvojio titul evropskog šampiona, to je bilo posle 1991. i jednostavno njega, oni sipali šampanjac, ajde molim te čoveče, ti si jedan od najzaslužnijih, popij gutlje, on kaže ljudi moji, popio bih zaista, ali kad se setim šta je Binić radio s tim peharom, ne mogu... I šta je radio u taj pehar? Da, sve u taj pehar. To je čuvena priča. Sad je Kolinda ostavila svoj DNK na prijelu peharu. Samo evo da raspravimo nešto, kad si već tu, Crnomarkoviću. Bila je velika nedoumica prilikom susreta Trump-Putin i tu smo videli da su to bili susreti u 4 oka u prisustvu prevodioca, jedno muško, jedno žensko, sad ja ne znam ko je s čije strane, ali... Tražiš da ti otkrijem izvor. Da li je istina da je neko od njih javljao Informeru o čemu se razgovara? Pa znate kako, neko od njih je javljao nekome, a taj neko je javljao jednostavno Informeru. Pa se to zove pouzdan diplomatski izvor? Da vam kažem, iskreno da vam kažem, ja jednostavno takve priče, znači spoljno-političke, te neke ekskluzive koje malo mene prevazilaze, ipak sam ja, neću se od sebe da hvalim, možda mlad, talentovan novinar, ali zaista do takvih informacija nisam ja došao, tako da... Čekaj, to je redakcijska tajna koja od njih dvoje javio. Ne, to je jednostavno sam vrh novine, Vučko ili tako neko, mora njega da zoveš, da ga pitaš, ali ja mislim da su apsolutno te informacije pouzdane. Nemam razloga da sumljam u te informacije. Dakle, ili je mi javio Putin ili Trump ili neko od prevodilaca. Da, neko je javio. Ako poznajemo politiku Informera, teško da je Trump ili neko Trumpov. Tako da jednostavno, mislim, Mariću, ja sam ovde dosta, vidiš da se, ja sam možda malo doprinao svemu tome, ako se sećaš, ja sam ovde i pevao Kaćušu, i recitovo Jesenjina. I mislim da smo napokon u vidu tih informacija dobili jedno malo hvala ovde. Ja sam očekivao hvala i u četvrtfinalu, nažalost, nije bilo. Prošla Hrvatska, ali eto, dobili smo hvala kroz ove informacije koje su podelili s nama. Dakle, zabranjivali da se navija za Hrvatsku. Informer je na čelu sa Draganom Jevučićem, zabranjivo da se navija za Hrvatsku, neki su se oteli kontroli. Vama je posljednja bila nade Rusija da osveti napaćenu srpsku dušu, međutim to se nije desilo.